Vidite, ovaj kamion iza mene. To je kamion koji je došao iz Niša da natera posljednje stvari iz pirotske pritvorske jedinice, kako je zovu. Čak i gajbe, ašove, motike, ono što su ovde zatvorenici koristili da dižu tegove. Odneli su kuhinju, odneli su apoteku, odneli su sve. Dobro, to se može kupiti. Ali će ova pritvorska jedinica biti zatvorena, a kako mi tu ljudi rekoše, polako. Sad će prvo to, pa će onda jedan sud, pa će drugi sud, pa će onda, da ne nabrajem. Da li to Nišlije žele na ovakav način, čija je ova politika, ali 20 ljudi će za neki dan morati na posao Pirot Niš, a pritvorenici iz Niša će svakodnevno biti dovoženi ovde u Pirot da bi se saslušavali. Zamislite da su hleb iz Niša dovozili u Pirot kao da Pirot nema hleb. Evo, ovo sam snimio ispred pritvorske jedinice, pokušavao sam da čujem sve moguće ljudi. Jedini su izašli pred kameru Sonja Nešić, viši tužilac, i Srđan Mitić. Zoran Manić mi je obećao za sat vremena. Vladan Vasić se ne javlja. Pokušat ću Dimitrovgrad, Vidojko Panajotović mi je obećao izjavu. Eto, to je. Advokati su pokušali da se okupe i kako sam čuo, došla su samo trojica. Ko se to bori ako ne za Pirot i Piroćanci? Ovo jeste zatvor, ali ovo je naše. Ova zgrada je stara 120 godina.